Šetnja pored nabujale đetinje za jednu osmogodišnju devojčicu iz Užica mogla je da se završi kobno, ali ova priča ipak ima srećan kraj, jer su četiri neustrašive dame krenule u akciju spasavanja istog trena kada su sa obale začule poziv dečaka koji je vapio za pomoć. Pauza za kafu u omiljenom užičkom restoranu za Ivanu i Marinu pretvorila se u nešto sasvim drugo. Vapaj za pomoć koji je dopirao sa obale đetinje prekinuo ih je u ćaskanju i one su bez razmišljanja krenule ka nabujaloj reci. Sedela smo drugarica ja u kafiću, u dvorištu, kada smo čuli za pomaganje od jednog dečaka koji je dozivao u pomoć da se devojčica davi u reci. Drugarica je prva skočila, Ivana, ja sam krenula za njom. Kad sam videla da je ona odreagovala tako, prišla smo dole, razmišljam kako da priđem, sa koje strane, ne znam ni ja kako sam se tu negde spustila niže, pružila je ruku, onda ja sam pružila njoj ruku, onda su mene nazad povukli. Nisam se plašila, osjećala sam ja tu da me drže, da neću upasti ja, noge su mi bile u vodi, ali ja u tom trenutku nisam plivala za tim detetom i sve se to brzo odigralo, ali prosto na kraju i ishod bio dobar. Nekako u isto vreme uz njih su se našle još dve sugrađanke koje su takođe pošle na poziv koji je dopirao sa obale đetinje. Dete, činilo se meni da ga okreće ona voda, čak i da ga ne nosi, nego da ga okreće tu. Naš četiri u istom trenutku smo se našli tu, držali smo se međusobno da bi ova prva dohvatila dete za ruku, nogu, da ga izvuče, jer je ono bilo nedaleko od obale. Hvala Bogu. Da je bilo dalje od obale, sve bi to bilo drugačije i neizvesnije u tom trenutku. Da je sve to bio trenutak, da mi nismo obraćali sad pažnju na prolaznike, mi smo samo reagovali na taj zvuk dečiji, odnosno pomaganje, i fokusirali smo se na dve devojke koje su bile već da pomognu devojčici. Tu smo se desile, a sve ostalo dobro se završilo. Ove četiri dame mišljenja su da ništa neobično nisu uradile i najvažnije im je da je devojčica dobro, a na kraju se kažu završilo baš onako kako treba. Devojčica je dobro, sjajna jedna devojčica, upoznat ćemo i tog dečaka i on je veliki heroj u svemu ovome, što je meni jako drago. I on je dobio aplauz u školi od svojih drugara i treba ga spomenuti. Ja znam da se on zove Uroš, ali eto, i on je u svemu ovome veliki heroj. Ove četiri divne dame, užičke heroine, malo su se umorile, kažu, od te medijske pažnje i čude se zašto smo toliko zainteresovani za ovo što su one uradile, jer, kako kažu, svako drugi bi postupio isto. Za Pink televiziju, Vukica Lazović, Glas zapadne Srbije.